Iskoristit ćemo u tvoj posjet u Beogradu da razgovaramo malo o tome šta zapravo skijaši rade tokom leta i kako se pripremate, jer sezona je završena još pre par meseci, ali i da razgovaramo malo o tvojoj karijeri, da prosto ljudi vide da i Srbija ima skijaša i da ima skijaša kojima vredi pričati malo češće, a ne samo u toku skijaške sezone. Odmaraš ili si već završio sa odmorom i počinješ polako sa pripremom? Da, ja sam već završio sa odmorom. Nama se sezona završila recimo 20. marta i onda smo jednostavno samo u aprilu imali to slobodno vreme za odmor i već 6. maja počeli sa pripremama, fizičkim pripremama koje ja vršim inače u Ljubljani u sportskom centru Global Sports Clinic. I od tad već, od ponedeljka do petka treniramo svaki dan i neko taj odmor je samo sve ukupno jedno 3 nedelje i ostalo se već spremamo fizički i da što bolje dođemo pripremi na sneg koji će biti krajem jula, odnosno u sredini augusta kad odemo u Južnu Ameriku. Kako izgledaju te fizičke pripreme? Znamo, u stvari znaju ljudi kako izgledaju pripreme fizički za sportiste u kolektivnim sportovima. Kako se pripremaš ti sam? Nije sam, odnosno tu je u stvari trener stručnjak koji vodi računa o tome. Trenujem sa nekim drugim skijašima iz drugih zemalja koji dolaze kod njega na treninge. To je nekako ide sve redom od kondicije, snage, eksplozivnosti i tako dalje. Sve te prvine mora skijaš da ima i da je on što bolji. Generalno, baviš se izuzetno napornim fizičkim sportom. Svedoci smo bili, ajde da se vratimo možda u prethodnu godinu, u Pjongčangu je snaga nekako, čini mi se, došla i kod onih najboljih skijaša do izražaja. Bilo je beskrajno hladno i staza je bila dobro zaleđena. I oni najbolji su padali, imali su loše rezultate nego što se očekivao. Jeste, mada to možda je tu čak bio, taj faktor je bio više to što su to bile olimpijske igre i olimpijada. To je za ljude nekako onda, i za te vrhunske sportiste, to veliki napor psihički, više nego fizički. Mada je i fizički ta staza bila teška, naravno kao što ste rekli, ledena, bilo je hladno, -25-30 stepeni, što mi neko Europljani nismo navikli na te temperature, pa su tu možda neki imali malo problema oko toga, ali najviše je to ipak taj psihički faktor koji na kraju utiče na te vožnje tih najvećih majstora tog sporta. Srbija nema mnogo skijaša, ali imamo vas sasvim dovoljno da vas prepoznajemo i da znamo i ko ste i kakve rezultate ostvarujete. I prosto negde uvek mi je zanimljivo da pitam sportiste koji se bave individualnim sportom. Koja je razlika kad dođeš u reprezentaciju, kad odeš kao član reprezentacije na svetsko prvenstvo ili na olimpijske igre? Je li postoji razlika ili drugačiji osjećaj? Kod nas je, da, kao što ste rekli, nema puno skijaša, nego kod nas nema ni puno reprezentativaca. Ima nas, ja mislim da troje sve ukupno, sve od A do C reprezentacije. Tako da, mi smo od samog početka u reprezentaciji, barem ja, i to onda nema neki poseban osjećaj, ali je još uvek čast i zadovoljstvo, naravno, da se tu predstavlja zemlja i zastava na tim velikim takmičenjima. Olimpijske igre same po sebi vjerojatno su vrhunac karijere svakog sportista. Da. Imao prilike dva puta da budiš na olimpijskim igrama, Soči ili Pjongčang. Gde ti je bilo bolje? Gde tebi lično bilo bolje? Meni lično sigurno bilo bolje u Pjongčangu, pošto u Sočiju mi je to još sve bila nekako nešto novo i veliki mi je to bio šok, sva ta atmosfera i to mi je, stvarno me je to umaralo puno, sva ta dešavanja oko toga. U Pjongčangu sam već bio više fokusiran i samo skijanje i same rezultate i da tamo zaista idem da napravim rezultat i što sam na kraju uradio. I nekako sam tamo više uživao. Bilo mi je mnogo lakše, pošto sam imao to iskustvo iz Sočija. O svetskim prvenstvima i o svetskom kupu, prosto, to je tvoja svakodnevnica, tvoja rutina. Kreneš već krajem jula i sezona traje do marta. I kad neko kaže sezona traje kratko, zapravo nije u pravu. Skijaška sezona nije tako kratka kako ljudi misle. Da, nije. Mi već krajem jula idemo na prvi sneg, tako da je tad za nas počinje sezona. Mi inače kažemo da kad se završi jedan sezon, već počinje druga. Već su tu, ti se spremi, prvo se odmaraš za pripreme i onda počinje sa priprema, a sa samim snegom počinjemo u junu, u krajem jula i to sve traje tamo do kraja marta, kao što ste rekli. To su veliki napori, puno se putuje svetom i puno imamo takmičenja, oko 50 takmičenja godišnje i to se nakupi se na kraju i osjeti se i veliki umor. Kako ne?
Kako se boriš sa vremenskim razlikama? Prosto nije, nekad putujete sa kraja na kraj sveta praktično. Yes. Nije to sad kao sad smo ovde pa sutra smo u Novom Sadu. Ne, da. Postoji prosto razlika i putovanja su samo po sebi naporna. Nije naporan samo sport koji se baviš. Da, sigurno. To su, najveće su te razlike kad idemo za Ameriku, Severna Amerika i Južna Amerika. To su, recimo, mi kad se vraćamo iz Severne Amerike, već za nedelju dana imamo prve trke u Italiji i tu nekako ta vremenska zona kad se menjaju, to uvek treba nekih 5 dana da se čovjek navikne. Mi radimo sve za to već dan ranije, ne prije nego što krenemo na put, da budemo što brže, nekada se adaptujemo na te nove, na to vremensko zonu. Ljudima oko tebe prosto je normalno da se ti baviš skijanjem i da je to ono što si izabrao kao svoju karijeru. Kako drugi ljudi gledaju na to? Nisi često u Srbiji, ali bez obzira dolaziš, jel čudno ljudima? Ovde ljudi ne doživljavaju skijanje kao neki sport koji treba na koji treba da se obraća pažnja. Zapravo, ovo je deo misije da to promenimo. Te pitaju zašto? Kako si izabrao skijanje? Pa ja sam skijanje izabrao već, prvi su me moji roditelji upisali u skijanje kad sam imao nekih 5 godina, približno 5-6 godina i to se onda nekako nastavljalo u te starije kategorije i ja sam sa nekih 17 godina ili 18 odlučio da se time bavim profesionalno tek. I tad je to sve nekako, to su te niže nekako dečje selekcije koje su koje nekad nisu zahtevne da se njima baviš, nisu ni financijski zahtevne, nisu ni psihički, ni fizički toliko zahtevne, pošto se više to neko baviš na nekom regionalnom nivou, to su takmičenja koje su mnogo lakša. A sa nekih 18-19 godina već moraš da se odlučiš za to i da maksimalno ceo život posvetiš tome i da živiš za to svaki dan. Pomenuo si i sam financijsku stranu. Ok, kad si klinac, to je obezbediš skije ili možda čak i školica skijanja ima za sve klince skije. Kako jedan skijaš zatvori financijsku konstrukciju za jednu sezonu? Pa sam teško, to nije više, kao što ste rekli, da sam možeš do neke 18. godine, naravno pomoć roditelja, ali kasnije su to nekako, to su veliki financijski napori za roditelje, još uvijek si sad i danas, ali uz mene stoje i moj generalni sponsor, Jafa i Olimpijski komitet, Skijaški savez, Ministarstvo omladine i sporta, tu onda uđu oni sa nekim, sa jačom tom financijskom podrškom koja meni omogućava da se time bavim i da se takmičim po celom svetu i da zastupam Srbiju po celom svetu. Ajde da objasnimo malo ljudima. Znaju svi kakve su nagrade u fudbalu, kakve su plate u fudbalu, kakve su nagrade u tenisu, koliko se zarađuje, koliko zarađuje prvi na svetu, koliko stoti. Da li postoje neke nagrade koje imate vi za određeni plasman na skijaškim trkama, pa sad zavisno, u zavisnosti od toga da li se radi o svetskom kupu ili nekom drugom takmičenju, da li postoji neki fond koji se raspoređuje u zavisnosti od plasmana? Da, u svetskom kupu se raspoređuje od prvih 30, po plasmanu od prvog do 30. Svaka trka ima drugačiji fond, ali mi najviše nagrada se dobija od sponzora za skije, za opremu. Tamo imamo neke bonuse na rezultate i to svaki takmičar ima svoj ugovor sa određenim tim, kako se kaže, sponzorom za skije, za opremu. I tako da to je nekako kao tajna od svakog, svako ima poseban, za njega pravljen, tako da. Ja sam taman sad produžio taj ugovor sa austrijskim Fischerom još za naredne 2 godine, što je super da imam tu njihovu podršku. Generalno, znaš, ideš i po cijelom svijetu putuješ i dolaziš i u Srbiju, mi nemamo mnogo mjesta na kojima deca mogu da uče skijanje. Kako ti izgleda? Kakve uslove imaju klinci koji počinju se bave skijanjem i uče skijanje zapravo od onog najmanjeg za 4-5 godina kad prvi put stavljaju skije kod nas, na našim planinama i, na primjer, u Sloveniji, evo to možda najbolje znaš, ti si tu počeo pa ti je to najpribližnije. Da, tu su u stvari najveće razlike, te razlike se najviše poznaju onda kasnije kod nas. To je čak i najveći problem kod nas, pošto tu su prosto loši uslovi, a drugo neko nije to u kulturi našoj tu u Srbiji. Po drugim zemljama je, recimo po školama i tako dalje, to su svi ti školski, sportski, kad je sportski dan, to se uvijek ide na skijanje i tako dalje. I neko je pristupačnije ljudima u drugim zemljama. Što se tiče uslova, tamo puno više ima skijališta i bliže neko su dostupnija ta skijališta tim ljudima.
i već od malih nogu mogu da skiju, da nauče po teškim stazama i tako dalje. Oni su, recimo, od naše dece korak, već jedno 5 koraka ispred njih za recimo 10 godina, tako da je onda to teško da se to da se dođe na taj isti nivo kao oni. Ali generalno ako bude volje negde da se to u nekom trenutku promeni, može da se radi na tome. Golf nije prosto sport kojim bi se ljudi u Srbiji bavili, da sad imamo vrlo pristupačnih nekoliko golf terena, pa klinci idu i igraju golf. Ali prosto, ne znam, ajde, otprilike mi daj neku ideju. Koliko košta da se napravi skijalište na kome će deca na ispravan i pravi način, u pravom ritmu i pravim tempom učiti da skijaju, da bi sutra mogli da budu profesionalci sa 17-18? Pa ja mislim da mi to imamo, u stvari, na Koponiku na Staroj planini je staza dosta i to je dostupno, samo nemamo, recimo, mi nemamo planinu blizu Beograda gde je veliki grad, nažalost. Tako, to je priroda, mi to ne možemo da promenimo. Ali što se tiče tih ostalih skijališta, to imamo, samo je, problem je to što se neko deca se ne odluče se i već roditelji već ne odluče da ih upišu u klubove i u skijanje toliko često kao što je to nekim drugim alpskim zemljama. Mada u zadnje vreme i pogotovo u Beogradskom ski klubu sve više i više dece se pridružuje tom klubu, pa i drugim klubovima, da ne kažem, i u Nišu i drugde po Srbiji. I sve više i više deca se ipak nego roditelji se više odlučuju da to decu upišu to. I malo se popravlja situacija iz godine u godinu. Ja se nadam da i uz naše uspehe i to nekako da mi to popularizujemo taj sport. Sezona uskoro počinje. Šta su planovi za ovu godinu? Pa planovi su u stvari vrlo jednostavni. Šta su ciljevi? Da, pa ciljevi su da se osvoje u svetski kup bodovi. To još nije nama uspelo u muškom skijanju, tako da to je neka magična granica. Kad se ulazi u bodove, kad se ulazi u prvih 30 na svetu, to je nekako svetski najpopularnije. To su najveći uspehi i to je moj cilj. Ja sam već bio nekoliko puta mnogo blizu, tako da se stvarno nadam da, mislim, ja verujem u to da ću ove godine to uspeti. Uskoro ćete ponovo imati svetsko prvenstvo, bliže se i nove zimske olimpijske igre. Nekako tih 4 godine toliko brzo protekne da si u fazonu, pa juče su bile olimpijske igre, čekaj, otkud sad oni ponovo. Pretpostavljam da nema neki termin počinjem sutra da se spremam za olimpijske igre, počinjem sutra da se spremam za svetsko prvenstvo, nego prosto je to ciklus koji traje sve vreme. Jeste, to su ciklusi, mi uvek pričamo najviše o olimpijskom ciklusu, to traje recimo 3 godine. Mi se već ove godine spremamo za sledeću godinu, kako ćemo onda da uđemo što bolje spremni u onu treću godinu, da budemo za olimpijadu nekom najvišem nivoju. Za to se brine najviše trener fizičke pripreme, pa naravno i skijaški trener, ali to je nekako ta tempiranje forme, mi tome kažemo da dođemo tamo najspremniji i da iskoristimo one 2 minute što imamo za našu vožnju koju smo čekali 4 godine. To je na kraju psihički mnogo nekako zahtevno za sportistu, pošto tamo nemaš druge šanse da popraviš. Imaš jednu vožnju, kao što sam rekao, 2 minute, recimo traje meni spust i to čekaš 4 godine na taj start i ti moraš te 2 minute da daš od sebe maksimum najveći koji nekako imaš. Šta ti prolazi kroz glavu u tom trenutku? Kad staneš gore na start, šta ti prolazi kroz glavu? Sad teško kažem, iskreno se to nekad i zaboravim, kako u kom si, tako neko si u nekom transu. Jel bodriš sebe? Šta radiš? Bodriš, najviše se bodriš, naravno, i nekako se spremaš, ponavljaš stazu, vizualizaciju radiš, ali što manje možeš da razmišljaš o tome koliko je to u stvari značajna i bitna trka, pred samu olimpijadu, na primer. I tada najbolje odvezeš i nekako pokažeš onu najbolju vožnju koju znaš. Prerano je zapravo da pričamo o tome šta posle skijaške karijere, ali pretpostavljam da ćeš ostati u skijanju na ovaj ili onaj način. Ćemo te gledati u Srbiji jer ćeš biti jedan od onih koji se bore da što više klinaca ima priliku da skije ili ćeš na neki drugi način baviti? Iskreno, o tome još nisam puno razmišljao. Ja sad najviše razmišljam o svojoj karijeri da nekako ostvarim najviše rezultata i da onda možda imam manje posla što se tiče da popularizam taj sport u Srbiji. Ja ću probati to već probati da obavim sad i da se to najviše to popularizuje tako i da, ali ja se nadam da ću ostati inače u tom nekako u stiku s tom sportom
i da probam nekako iz svoje iskustva i sve što sam doživio da to da prenesem napred druge generacije. Iako mogu da naslutim odgovor, ali da izuzmem ove osnovne ciljeve, da se uđe u bodove u svetskom kupu i da se, ne znam, napravi uspeh na svetskom prvenstvu, što je tvoja najveća želja kao sportista? Pa najveća želja mi je sigurno da pobedim svetski kup. Da. To je san, ja mislim, i svakog sportista koji se bavi nekim sportom. Želja i san, da, to su i ciljevi na kraju. Ja uvijek treniram i sve, ja stalno mislim o tome i pre nego što zaspim, to je nekako pravim te vizualizacije kako bi to moglo da izglede, kako ću ja stići do toga, šta sve moram da uradim još da bi ja stigao do toga i uvijek tražim neke te sitnice, šta mogu da popravim, na kom nekako, gde mi još fali još da nešto da uradim, da će to biti bolje. Imaš priliku, vi ste svi stalno na stazi, imaš priliku da vidiš i one koji su najbolji na svetu, kako voze. Da, koliko se druže skijaši međusobno? Družimo se prilično dosta, iako je to individualan sport. Baš zbog toga možda im više družimo međusobno, pošto to nisu neke ekipe koje se zatvaraju međusobno, nego su... To su sve individualci, sportisti, na kraju ako dođemo mi neko takmičenje, tamo recimo ima svetski kup, to je 50 najboljih takmičenja na svetu, što mi ne bi bili drugari međusobno, pošto je toliko malo ljudi na jednom mjestu iz celog sveta i mi se puno družimo i neko se i bodrimo međusobno pre starta, pre onih teških trka što su one najstrašnije, bodrimo neke mlađe, pomažemo, recimo ogled staze i tako dalje. Kad se takmiči, mi smo konkurencija, ali sve izvan toga smo drugari. Koja ti staza negde možda najdraža, koja ti najstrašnija? Rekao si sam najstrašnija. Koja je najstrašnija, koja je najteža zapravo? Da. Pa najteža je sigurno ova u Kitzbühelu, ova koja je nekako najpoznatija. To je, ima najviše tih teških nekako elemenata spusta. I brzine i strmine i tako dalje. To je stvarno zaista nevjerovatno. Ja kad sam to video uživo, to je nešto skroz drugačije nego što se vidi na televiziji. A najdraže mi je u Wengenu, u Švajcarskoj. To je najduža staza na svetu, 4,5 km duga. I neko tamo najviše uživam, pošto ima sve elemente spusta i ravnih delova, i skokova, i strmina, i brzih delova. Tako da, na ovo najviše uživam. Marko, nadam se sljedeći put kad se vidimo da ćeš da doneseš neki pehar, medalju, nešto. Hvala. I da ćemo da razgovaramo na temu velikog uspjeha i da će onda ljudi da znaju i bez da im objašnjamo kad vide tvoje lice na ekranu da će znati ko si, nećemo morati da te potpisujemo. Hvala vam, ja se nadam istom uspjehu.